Samo nešto, sve vi znate. Ajde ako znate, sutra platite 500 evra i odigrajte, ja ću kažem svaka čast. Prva utakmica će mi padne, jebem ti sreću da ti jebem. Ne smijem da gledam, čekaj. Dobar! Bravo! Idemo bre, ajmo comeback! Ajmo comeback! Braću, u današnjem videu uplaćujem 500 evra i to mojih. Nije sponzorisano, nije fake. Znači, bukvalno idemo u kladionicu, stavljamo 500 evra na 4 kvotu. Ako prođe tiket, bukvalno sutra uplaćuje more i teramo ga na najjače. Idu vlogovi, ide sve. A ako ne prođe, idem na građevinu i to izbacam video. Tako da šta god bude, vi ćete imati kontenta. Bacite like, sub, bit će još ovakvog kontenta i ono što je jako bitno, a to je komentarišite kad budete vidjeli koji tiket sam uplatio, šta sam mogao bolje, šta nisam i tako dalje i tako dalje. Tako da, to je to. Idemo, guraj! Ljudi, prvo idemo da podignemo pare, takođe, ono što je jako interesantno, ne samo da kockam 500 evra, nego mi je takođe i privremeno isključenje saobraćaja, zato što 3 meseca je prošlo i ja nisam obnovio vozačku dozvolu, tako da ako me nahvataju, ima da bude još jedan gambling i još jedan trošak, tako da ja se nadam da neće policija da dođe sad. Duše, ja sam platio kaznu, podneo sam kao za novu kao vozačku da bude, da mi stigne. Idemo polako prvo po pare, pošto mi je na kartici odvojimo 2000, idemo da preteramo današnji dan, znači bukvalno all in i sve što ostane stavljamo i nadamo se da će da prođe. I evo ljudi, znači najebao sam, nije radio bankomat i onda sam morao da idem u drugi deo grada. Idemo u kladionici i zbog čega kladionici baš ovoj, zato što sam pre 10 godina uzeo velike pare, tako da svi mi kockari imamo malo, znate, te tripove, 5 put crna neće više, još jednom, novo mesto će da plati, ovo mora da prođe i tako dalje. Stavljamo 44.000 i 3.000 da preguramo dan, što bi se rekao danas, all in mentality, utakmice će da vidite, znači šta ću da odigram i to je to. I ljudi, evo, uplaćen je tiket, znači kafa od 45.000, pa da vidimo šta smo odigrali. Mladost, Partizan V2, znači winner, to vam je ono, Partizan će pobediti u regularnom vremenu. Slučajno rešeno kvota 1, znači sve sam tako odigrao, 7 utakmice, Newcastle, Liverpool V2, Manchester City, Dortmund V2, Frosinone, Juventus V2, Elche, Barcelona V2, Porto, Aruka V1, druže, 1.05 je kvota, ne znam da li se vidi, ako me ovo obori, i Rennes, PSG V2, 44.000 uplata, dobitak 186.797, pišite u komentarima jel prolazi, jel ne prolazi. Ja ću da uživam u ovoj kafi. Da, mogu sam možda 2 utakmice, isto 4 kvota, ali znate kad uplaćujete velike pare, uvek komplikujete. Tako da uživam ja u skupoj kafi. Mogu da kažem da ima ukus mnogo lepše kada date ulike pare. I to je to, znači kvota 4.25, uplata 44. To je to, bukvalno bit će ovo dug dan. Idemo posle samo po piće, po picu i da se gleda. Tako da, poželite bratu sreću, all in mentality. I to je to. Znači ljudi, uplatili smo tiket, idemo da uzemo nešto da jedemo, da imamo posle za ceo dan, jer ima da se ono zaključam u sobu, gledam s ljudima, sa pratiocima, sa svima vama na Kiku utakmice, tako da uzmemo da jedemo, da uzmemo da pijemo i da vidimo da li će da prođe, šta kako, tako da ne duže mnogo. Ja se javljam kad dođem kući i to je to. I braćo, evo nas, tu je tiket, stigao sam konačno kući, gužva, haos, sve, ali ne znam da li vi imate moment, ali ja u suštini kad god, da kažem, ono, imam još 2-3 hiljade do kraja meseca ili do sledeće uplate kad legnu pare, hoću sebe da počasti. Znači nije ono kao, imam još 2-3 hiljade pa da raspodelim po 500 dinara na 5 dana. Sve sam potrošio. Znači danas je dan D, ili prolazi ili ne prolazi. I što znači, to mi daje nekako motivaciju da sutra zapnem jače da zaradim pare. Tako da, uzeli smo svašta danas da se počastimo. Coca-Cola prvo, 2 ladne kafe, znači kofein maxing, brate, radimo. Uzeli smo da imamo sve za tekme da gledamo, uzeli smo i 2 gurane, ovo mi je omiljen ukus, nemam pojma, tako da kofein i nikotina max, da, 2 paket cigare, GG, parče pice i imamo, to ću sada jedem, imamo hamburger, tako da vraću, ću baš da vidim koliko mi pare ostale, znači ovo, bukvalno na računu imam 0,00. I evo, imamo 50 dinara, 100, 150, to je 250, 350, 430 dinara, 440 dinara je ostalo. Ako ne prođe tiket, narednih 5 dana, leba i pašteta.
ali ja verujem, tako da zbog toga sam i stavio 44.000 i počastio se da nas na maksimum, znači da imamo i da se jede i da se pije, jer to mislim da ljudi koji ne kockaju generalno kao da farma mauru tebra, kao da, ne znam kako da vam objasnimo, to je jednostavno samo sam ja. Imamo prvo Manchester, posle toga ne znam šta biš imao u 6 i onda imamo 4-5 utakmice, bukvalno 15 do 9, 9 i pola 10 i do 12 znamo na čemu smo. Ako prođe sutra, bukvalno uplaćujemo more. Tako da ljudi ostanite do kraja videa i zaznajte da li smo uzeli nešto ili nismo. Evo sad neki debili sitija dobije crvene slike sa Keller. Evo sad ti si izađi na ulicu i udarite kola i šta onda, brate? Nemojte ko te neke priče uz kurac da mi pričaš, ljubite tvoj brat. Kako to tako pričate uz kurac ceo život? Samo nešto, sve vi znate. Ajde ako znate, sutra platite 500 evra i odigajte, ja ću kažem svaka čast. Prva utakmica će mi padne, jebem ti sreću da ti jebe. Da li je gol, ljudi? Jest. Ne smijem da gledam, čekaj. To jest neću gledam na rezultate. Dobar! Bravo! Idemo bre, ajmo comeback! Ajmo comeback! Šta je bilo hejteri? Zaboravili ste Geja! Ne, Gej ispoštao, brat. Double V za brata Geja! Evo! 2-1! Ako nije ofsajda, jest. A ne, Daj, molim te. Čekaj da ima. Ma ne, bre, nije. Ino ruka ako mu je, jebem ga usta. Ovo je veliko pitanje da li je ofsajd. Ruka možda. Mada. Djeluje da možda pre nije. Mislim. Priznat. Ideš, bre! Ide Igor prošao, i Sajlen prošao, i Kele prošao. Ajmo. Ma nije bio, pa ja sam stručnik za fudbal, vadno sam vidio da nije. Ne, stvarno ti kralj, ajde. 2-2, šta bre 2-2 bre? Jebate da, znači svaki mogući meč mi krenit će iz minusa, brate. Disciplinovani su dosta. Jebi ga. Još novi trener posle Eddie Howe. Ne znam. Al kad si ti onako, brate, iz ničega dadoše 2 gola, iz ničega, brate, ovi napadaju, stiskaju. Ja kontam da će biti tvrda utakmica. Evo ga! Daj ga bre, ajmo 2-1 opet! Ajde ga! Ajmo bre, šta je bilo Lexolino? Ma daj ga bre Keletu bre! Ma daj ga bre! Bam! A ne može da budem offside, druže, pa nisam ti ja. Ja dok sam fudbal igrao, ti si šerpe po Kragujevcu, brate, lupao. Pa ne bre! Pa što to, ljudi? Willock, GG. Trči Willock i dobija loptu Willock. I to Willock tačno što je ušao umjesto Osule. Evo, 56. minut Willock ušao, 58. Willock dao gol. Šta rade ovi pacovi? A kako ovako glupe 7 kontru, vidi bre ti. Pet igrača, pa gledaj ovo. Gledaj, trojica oko njega bili. A oni puze oko njega. A vidi ga ovaj što neće se vrati. Braćo moja, prošli Juventus 3 prošle, sve jedva na muda što bi se reklo. Tu smo sa braćom na Discordu, evo trolaju me, u suštini braćo ko što vidite prati se, ovdje imamo bukvalno još 4 utakmice, znači imamo PSG, imamo Partizan, imamo Barcelonu, imamo Porto, ako prođe bit će dobro, bukvalno odmah večera ću da kažem more. 4 utakmice, evo ga 15 do 9 krenuje i PSG, posle toga čekamo ostale i ja se nadam samo Partizan da ne ujebe, tako da javlja se brat za nekih 2-2,5 sata kad sve prođe, pa Boga zdravlja da slavimo. Ma, Juventus je prošao, to nije problem. Ajde, samo sad molim vas da vidim da ste krenuli napred, možda. Sad nemoj niko da mi je ušao u voice da mi priča jebi ga ili nije jebi ga, znači nemoj da mi ulazite. Nema, s čim na krilo daju, brate, očajno odigraju. Vidi, koji je on pokušaj daje, brate. I treba da ih sipaju bogalje i mrtvi. Šta radiš, liče? Pa deć! Ajde sad napred. Ajde!
Bravo! Da li je ovo penal? Da li je ovo penal? Penal! Niko ne može da mi priča nešto, molim vas nemoj! Mora ovo penal. Znači nemoj, ću da se diskonektujem. Hoću da pogledam kako će da promaše penala. Ja moram da gledam live reakciju. GG. A šta promašili? Pa nemoj Nikola! Nije promašio, šta ti je? Pa ne možda baš toliko dugo da... Koliko da... Eto kako Ma da. Njega će srčani da spuci. A gurno ga je rukama, no? On penal u glavu, bre. A zadreti se jače, šta ga tako? Pa daj bre, zaleti se! Soboslaj. Bravo! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Pa prepali se bre! Prepali se bre! Nabali me kurac, idemo bre! Evo, opet kontra ići daju gol. Lele. Lele, pa šta je? Ej! Vidi! Pa da li je realno? Pa ulete je. Još jedno čekam. Preokret G. Pa da li je realno? Ne, ovo... Svaki vikend igra ne bi ovako bila. Pa svaku utakmicu ja iz minusa krećem, ljudi. Bitno juče sad. Ali pazi, 2 minusa su plus. Pa da mu daš do sutra na pucu ne bi ovako vrljavi pogodio. Još odsetivo je. A ovo 1-0 gubi. Ozbiljno. Brate. Ajde. Pa da li je bre realno bre? Moguće više. O, ne veruj. On ne vjera, on mora da provjeri. Pa ne, ovo nije moguće, majke. Ma ide me, manite me. Ne, Ma ide. nemoj. Ništa, dosta. Party breaker, čak. Dosta. Ma ne mogu. Ma idem bre, ne mogu, pa ne mogu. Gledam ako da ne gledam utakmicu i... Ma šta, nemoj, pa 500 put sam rekao vi me jebete, šta? I braćo, sad sam se probudio, kao što znate, kao što ste čuli u voiceoveru. Juče sam rage quitovao live. Biću iskren, znam da je bilo 2-0, da je PSG gubio. Znam da je Partizan gubio 2-0, to je bilo nekih poluvreme PSG i 30 neki minut Partizana, 30 neki. Tako da nemam pojma šta se desilo, sad je bukvalno 7-8 ujutro, nemam pojma, ustao sam. Tako da palim komp i gledamo zajedno rezultate. Od juče, znači idemo. Liverpool što je prošlo, to smo gledali, tu sam srčku dobio. Idemo, to je Manchester City i Liverpool, tu mi je kvota jedna računana, to je prošlo. E sad, idemo, na PSG braćo, na PSG. 2-2, ma daj ga malo Keletu bre, daj ga malo Keletu. Šta nam je ostalo? Ostalo nam je Barcelona, Partizan, Francione, to je Juventus pobedio, dobro. Crvena zvezda, dobro, sad će Partizan. 3-1 bre, pa daj, da ste mogli 3-1 da izgubite, gledaj bre, Partizan, Barcelona 5-0. I Porto, čekaj da vidimo. Gde je Porto, čekaj ću da kucam Porto. Da li moguće šta je Porto uradio, pa ja sam samo na Partizan pao. 2-0 pobedio. Vidite kako sam kosu sjeba se, čupao sam se za kosu, lele. 130.000 bi osvojio daj Partizan, u stvari 100.000, 44 sam uplatio, Liverpool me sjebao, računala se jedna kvota i daj Partizan odigrao barem X. Ja mislim sam dobar promoter kocke u suštini zato što pokazujem kako zapravo je kocka loša, ne treba da se kockate, ali ja sam svestan bio da ću da puknem, da postoji velika šansa da ću da puknem. Sad ću proverimo Discord šta su ljudi pisali, pošto dosta su bili aktivni, podjebavali su mi i bukvalno sam blokirao notifikacije na Instagramu i na Discordu da bi mogo da spavam na miru, jer sam bio, svaka utakmica je krenula sa, znači, prime gol, znači ja igram na City, on primi gol, ja igram na Liverpool, on prvi primi gol, ja igram na PSG, on primi gol, i to iz neke glupe šanse. Posle toga Partizan primi gol i rekao, da ja spavam na miru, brate, ne mogu se nerviram, ljubite, brate. Tako da vidimo samo još Discord i da radimo odjavu.